Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, gde je u toku 195. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro veče, učesnicima 195. dana. Hoću vola za 200. Inače, nema da dođe. Samo opečeni voz za 200. I drugo, rade za strane firme, a oni hoće da im uzimaju pare. Zadržimo ovaj. Pa dobro, dobro. Pa ti sad radiš u Nemačkoj, on treba njima da plaća. Da, ali odavde, ono tebi ne, iz Nemačke plaća. Kada će ti sa freelancerima, to isti? Pa ima, ne plaća ova država. Pa neko ljudi kažu, neću da plaćam porez za sve strane. Mislim, da zato što... Sa nama je večeras Zoran. Zorane, dobroveče. 195. dan protesta naroda u Beogradu. Ide se ka 200. danu. Kako vi komentarišete? Pa pozitivno. Ja mislim da će babu izobezbediti vola za 200. Bez vola ništa. Samo ovde ne smije se vrti. A dobro, verovatno da će se doneti u komadima. A dobro, mora se naša... A dobro, naravno. Pozitivno, guramo 200. A malo naroda ima, da li je zima, kažu u četvrtak, 15 stepeni. Zrnje, može jedno pitanje za vas? Pre par dana smo najavili protest radnika na internetu ovde jedno veče. Vi ste onako rekli, da kažem, bili ste kategorični, rekli ste, pa bacit će im Vučić kosku. Vučić nije bacio kosku, ali Ana Brnabić uputila... Šta im je danas običao? Ana Brnabić je uputila poziv, je uputila predsedniku udruženja. Kako vi to komentarišete? Biće ko s onim što im je Vučić običavao, švarca, oni što su de... Pola od njih ništa rešio. Šta će im dati pomoć? Ko će im taj porez skinuti? Nema ništa, to priča za malu decu. Što ih sad zove, oni kažu, ne znam koliko je bilo, bilo 2-3 hiljade. Bilo je između 1.500 i 2.000 ljudi, ajde kažem, po nekoj slobodnije procene. Mi su rekli da će opet izaći ako im ništa ne da. Čekaj da vidimo šta će da urade sutra. Zorane, hvala vam ponovno. Sa nama je večeras i Vera. Vera, dobroveče. 195. dan protesta naroda u Beogradu. Kako ga vi komentarišete? Pa eto, isto kao i svaki dan smo tu, uporno dolazimo, družimo se oko iste teme, oko ovog trovanja, otimanja dece, 5G mreže. Svaki dan slušam avione gore iznad Zemun polja, Batajnice. Ceo dan kruže, čak i uveče, predveče, non stop, mislim, to je već previše sumnjivo, normalno, da jeste. Da sipaju od ozva nešto, da zagađuju, da nas truju. Tako da, ne znam šta da kažem, stvarno, žalosno. Da ovaj narod, da ne izlazi, da se ne buni, da svako gleda svoje interese, odvojno izlazi. Jedni na jednoj strani, drugi na drugoj strani i tako. Ali eto, nadam se da će biti bolje. Jer svako zlo mora da bude kažnjeno. Ko čini zlo, on mora da bude kažnjen prema delima svojim. Koliko greši, koliko čini zla drugima, toliko će se njemu vratiti. Jer kod Boga ne postoji, kako bih rekla, ne postoji mito, ne postoji korupcija. Jedino on ne prašta. Ne možeš otkupiti život svoje grehe za pare, ne znam koje pare i bogatstvo kod Boga ne može se otkupi. Jedino da se pokaje, da prizna svoje grehe
i da se pokaje, jedino tada će ga Bog sačuvati. Inače, ako ne, ne se ne pokaje, dalje čini to zlo, njega sleduje prema njegovim delima, nedelima sleduje ga kazna. Ne zato što Bog sakažnjava, nego on sam sebe kažnjava svojim delima i nedelima, ako dozvoljava, vidi šta se radi, a dozvoljava da se to radi. Narodu, narodu. To znači da... Hvala vam. Aj, majke, ti reci mi gde se dele te pare da i ja reko dođe. Kaže mi jedna teba, koliko li kanton ne plaća? Reče, po 20 evra. Šta 20 evra? Ko ti po 20 evra? Jer jesi čuo da će Antonije 20 evra da pošle od evra? Ne. Ja pojmo ne. Ova pasiva, rečeo, ću odjavio. Znači, ti si baš rešio lako. Sve redom da izprozimo.